Zdravo svima, ja sam Anđela. Ja sam Marija. Ja sam Ivana. I dobrodošli u naš novi video. Kao što možete da primetite, mi smo kod Ivane na Instagramu Canićeva, to ste, verujem, svi već zapamtili. Ona nas je šminkala više puta za više situacije i prilika i evo sad smo opet osmislile nešto specijalno, neko šminkanje, slikanje, snimanje, pa ćete sve to naravno videti da vam ne otkrivam u ovom vlogu. Ali, da bi ovo bilo zanimljivo i mi smo odlučile da vam odgovaramo na pitanja, ja sam vam na Instagramu postavila da nam pišete i vi ste stvarno pisali zanimljiva, što ovako profesionalna pitanja, što privatna, pa ćemo da se potrudimo da odgovaramo i malo bolje dopoznati Mariju i Ivanu, jer verujem da vas to više interesuje nego mene, pošto sam vam ja bukvalno sve skoro ispričala. Ne znam za Ivanu, ali ja se plašim. Da. Marija se sad šminka. Dvim. Nešto. Wow. Imala je ovoliku bubuljicu ovde. Njoj se sad ta bubuljica uopšte ne vidi. Da li vidite nešto? Ne. Nema, ne postoji. Nestale. To je kad neko zna da šminka. Četkice i magične ruke. Da, da, da. Ja ću negde da sad postavim kameru da vidim gde i da počnem da im čitam pitanje, one će, ja mislim, neće znati šta da odgovore, jer ću stvarno da im čitam ono što ste stvarno pisali, pa da vidimo kako će se snaći u mom novinarskom poslu, kako da kažem to, razumete. Ljudi, sad ću da uzmem stolicu, da sednem ovde, profesionalno. Da im čitam pitanje. Ja sam tako na poligrafu, ali se čekaj da me povežaš. Je laži li istina vaš odgovor je sad. Ajde da krenemo. Budi blaga na početku. Biću blaga. Ono je vaše pitanje. Ajde, koliko dugo se Canićeva bavi šminkanjem? Ovo je naš fotograf. Deo ekipe, najbolje. Eto, i mnogo više od toga, pre svega, ali ajde. Da, Ivana ga je nahvalila baš. Ivanin dečko, inače, pre svega. Koliko dugo se baviš šminkanjem? Ja se šminkanjem bavim otprilike 2 godine. Možda, da, otprilike 2 godine. Sad, možda profesionalnije da je to krenulo baš puno, otprilike godinu dana. Ali da li vi možete, zamislite, kad pogledate njene slike, da se ona toliko kratko bavi, relativno kratko, a tako dobri rezultati. Inače, moramo da kažemo da si učestvovala na mnogobrojnim takmičenjima i da si skoro, mislim, svuda si valjda pobedila. Uglavnom, da. Tako da, to je talenat. I rad, verovatno. Da, rad, vežba, ljubav prema poslu. I talenat. Da li Marija ima dečka? Rekli smo dva malo teža pitanja. A da te razi? Nije teško, nema. Nije bilo teško. Pa nije teško. Jedno za mene, do kada će biti u Srbiji? Do 16. januara. Sa koliko godina ste počele da se šminkate? Joj, čekaj, pa ne znam. Možda sam ja to kao, mislim, šminka je šminka u srednjoj školi. Ali ovako kao tajno, da niko nije znao da sam ja u sobici sa maminom šminkom. Šminkala sebe, to može u osnovne, možda u 7. razred ili tako nešto. Sad sam se setila, sad sam i dala ideju da sam stalno uzimala Marijinu šminku, pošto ona 4 godine starija od mene, znači ti si to... Ne sećam. Marija, kad taj pudar, ti dođeš i kažeš, a šminkala se, ja ga lažem, kažem, nisam, a pudar ovako linija, ovako od ovde. Sam morala sam, bože, koliko sam, što se kažu, babi izlapila. A ti? Pa isto, ja sam to došla malo do 8. razred, tako. Pa, ja sam, sećam se da je meni mama kupila kad sam bila 8. razred, krenula sam, ali vada završila 8. razred. Nisam u školu, tipa, ja sam da sam molim tipa slikanje u školu, to se sećam da sam stavila i krenula i tako nešto, možda čak i u 6. Ono, ali znam, smo bili kod, imali smo nastavnice, to se sećam da je na slikanje, da sam se tako da šminkala. Ali ovako, kažem, da kad negdje izađe to, u srednje, najviše. A ja se sećam da je meni mama kupila, kad sam krenula na leto iz Francuske za Srbiju, kupila mi u Kiku, mi je kupila maskaru, jednu kreon. Jeste, da.
Činim i nesvesno. Mislim da mi je samo to kupila, da sam ja samo to imala. Ili mi je, ne znam da li mi je kupila puder, jer je rekla leto je, pocrnitiš, ne treba ti. Vaš prvi poljubac. Važno. O ne, toga. Pak, kaže, pošto je Anđela pričala, da čujemo Ivanu i Mariju. Ali sam htjela da kažem, Anđela, pokloni si počni. Ja sam već pričala o tom, ima ceo video. Verovali ili ne, ja sam se prvi put poljubila ispred crkve. Stvarno? Ovdje u Busiju. Ja sam se prvi put poljubila protiv moje volje. Kako to? Joj! Niti mi se sviđao dečko taj, niti žela sam da se poljubim. Ja sam se njemu baš sviđala i tako, on me uhvatio za glavu poljubim. I tako. Užas. I ti? Prvo iskustvo pa loše iskustvo. Mislim, i bio je užasan poljubac, naravno. A gdje je bilo? Gdje se desilo, se sjećaš? U Požarecu. Zamisli. Pa ne znam tačno gdje je, ne znam, nekom kafiću, ne znam, nije tako nešto. Nije kafiću, nego bilo kao izgledak neki nešto. Nije nešto, ne znam, nije tako. Kod mene, mislim da je bio neki fudbalski teren ili takva lokacija. Tako da, pa ne znam, ništa posebno, mislim. Bijela sam ja. Kao svaki put. Kao svaki, da. Prvi put. Ne svaki, vidiš meni. Pa dobro, meni se sviđao taj dečko. Pa dobro, i meni u to vrijeme, da. Da. Tako da, eto, to se razlikuje od Marije. Kako da znaš da se neko zaljubio u tebe? Kako da znaš? Pa to se vidi, ja mislim. Osjeća se neka energija, tako da. Ne znam, kako drugačije, da. Ako ti posvećuje puno vremena, puno pažnje. Jeste, ako te stalno zove. Ja sam u zori osoba koja uglavnom ne primeće da se nekom sviđam, jer to mislim da je sve drugarski, da ta osoba mene mnogo voli kao druga, voli da se druži sam. To ti je familijarno. Jeste, to nam je familijarno, pošto ne znam. Mami su nam verovatno krive, nisu nas naučile. Pa nema tu šta, da se uči Anđela. Tako smo, tako bi smo. Koju bi životinju željela da imaš? Ko? Svi. Joj, ja hoću psa pravo. Ja želim. Nekako sam se plašam da se vežem i posebno ne bude. Ajde, pa ti ako o tome razmišljaš, svi ćemo mi da umremo. Jao. Omiljeni korektor za lice. Omiljeni korektor? Od drogerijskih Catrice Camouflage, a od high-end Too Faced ovaj. Samo da ga... Born This Way se zove. Ovako izgleda. Jedan problem. Ja... brašno stavljam. Šalim se, to stavljam da matiram kožu. Šalim se, lupam gluposti. Znate da ja koristim nađenu šminku jer ja to ne znam da kupim, ali evo sad će Ivana da me... posavetujem. Marija ima jedan dobar što voli. Jeste, on je deko. Da, on je odličan. Baš, mislim da su za te velike bubulice, tako to. On je onako kremast. Anđela, da li ćeš se opet farbati u brown? Ne. Mislim da mi stvarno mnogo lepše stoje plavo. I neću se farbati, bar za sada. Najveća mana. Meni što sam nekad previše radoznala. Što sam... mana. Mi smo bez mane. Pa ja bih za sebe rekla da sve radim u posljednji minut. To mi je onako nešto što kod sebe ne voli. Sad ne znam drugi šta misle. Dobro, i meni se isto to dešava u 5-12. Ja ne volim to. Ja to naviše. Ne. To Marija nije u tom fazonu. I ako kasnimo, uglavnom kasnimo zbog mene. Šta je moja mana? Tvoja mana što neće da prihvati šalu na svoj račun. Što... misli da je uvijek upravo za sve? Ne, to ti misliš da si uvijek upravo i ona misli da sam uvijek upravo. Dobro, misliš da sam nekako nekako. Ne, to ti misliš da sam ja najpometnija i da bi sebe... Dobro. Ajde, nećemo, možemo se upozvađamo, imamo... Evo, vidite, neće da prihvati. Nije to šala, to stvarno mislila. Ja nikad ne kažem da sam ja upravo. Ja ti kažem, neće ti mi kažeš da sam ja upravo, nego ti da shvatiš da... Da ti jesi upravo. Ne. Šalimo se. Puder ili korektor? Puder. Pa možda puder. Mada onako na dnevnoj bazi korektor, onako nešto... Ako neko ima čustom puder crnela. Zašto bi nosio puder, da.
Gde si naučila tako lepo da šminkaš? Pa ja sam samouka, generalno pre sam se bavila i sa rođenosti. Tanicima. ja se bavim i crtanjem i slikanjem i onda je to sve nekako išlo jedno s drugo. I šminka je bukvalno samo crtanje na drugom platnu, drugoj vrsti platna. Yes. Tako da mislim, posle sam išla na usavršavanja kod Vurdelje, kod Laze Lazića, kod Sofije i Lone, tako da sam eto i tu nešla neke veštine. Pokupila. Usavršila, da. I to je to. Koliko dugo se znamo? Moramo da kažemo da su se upoznali prvo Marija i Ivana. Da. Ali koliko dugo? Mnogo godina. Pa ima koliko godina. Više, više. Kad je bilo ono? Kad je bio Ja, šta sam ja? Ja sam ovde štetočina, ljudi, pogledajte. Obaram stvari, udaram glavu, mogla sam oko da izvadim jer ne gledam. Čekajte da ovo podignemo. Ovde sam udarila glavu. Kamera nam se bila prekinula, ali evo da vidite kako napreduje šminkanje. Jel imamo još mnogo, a? Ne, evo, to smo pri kraju. Još neki detalji i to je to. Dobro. Sad ćemo da nastavimo sa pitanjima. Ima još par jako interesantnih. Sam imala mnogo, ali ja se trudim da vam uvek nađem onako neka što vi volite da čujete i odgovore. Najbolji drogerijski put? Što se mene tiče... Polako. Za moj tip kože, onaj koji meni najviše odgovara je Maybelline Superstay, on je baš jak. Koji tip kože imaš? Meni je u stvari, mešovita je. Znači, imam i neke suve dijelove, imam i masnu te zonu, tako da... Znači, Maybelline Superstay. A ovako, na primjer, koju bih preporučila tako mlađim devojčicama, najbolji je Bourjois Healthy Mix. On je onako, eto je to. Mlađim devojčicama. Mlađim devojčicama. Jeste, meni on baš savršen. Da, on je baš onako najprirodniji. Prirodniji. Najzdraviji koliko zdrav pudra. Da. Dobro. Da li vam se nekada desilo da vas nekom našminka i da vam se ta šminka ne dopada i da vi to od nekom kažete? A tebe nekad šminko neko drugi osim tebe? Pa nije. Mislim, osim mlađe sestrice koja onako voli tako da se zabavlja sa mojom šminkom, ali to je onak početak, nije ovo nešto kao. A se desilo da nekog šminkaš da ti kaže ne sviđa mi se? To me je dosta osoba zapravo pitalo i stvarno nije. Mislim, ja verujem da se dešavaju, tako to je jako specifična situacija za reakciju, ali do sada se to nije desilo, mislim, hvala Bogu. Meni je, pa iskreno, ja ne mogu da kažem da mi se desilo, da mi se ne sviđa, nikad mi se nije desilo. Jer uvek kad me neko na šminku, uvek budem sigurno lepša. Uvek ulepšana, mislim, ne znam. Da, pa ili samo biraš tu osobu jeste, da, i to što kažeš, ja uvijek biram nekog ko zna da šminka, ne mogu da se setim, možda mi se desilo nekad da mi se nije dovoljno svidelo, a mi nije bilo ružno. Da, ali meni nije bilo ružno, eventualno ono dođem kuće, možda nešto dodam što, znaš, smatram da možda nije, ali to je baš tako. Ali opet, i dok se upoznate s tim nekim kovašim, dok te neko upozna vaše lice, pa vas možda svaki sljedeći put još bolje. Da, ali u poslednje vreme ne, baš dugo mi se to nije desilo, da sam sad stala, ali nikad nisam rekla, jer uvijek mi se svidi, nije da mi se ne svidi, nego čisto nego možda tačkici, što se kaže. Ali to je bilo da. Da li dolaziš na kućnu adresu? Dolazim, ali imam otprilike neke uslove da mora biti tri ili više osoba na toj adresi, zato što imam velike količine šminke i jednostavno. Što je to neka i normalna, mislim, zašto bi... I naravno, realnije da dođeš zbog više njih nego da se maltretiraš zbog jedne osobe. Da, ode i vreme na put i sve to, tako da je to otprilike normalna stvar. Da, htjela sam te pitam da kažemo, Ivana radi i edukacije, tako, može te se prijaviti za profesionalno šminka, da šminkate profesionalno i sami sebe. To je nešto što je jako zanimljivo i mislim da nema baš svuda. Da.
Ako želite da se unapredite, da znate bolje, da šminkate, da poboljšate nešto, da nešto novo naučite, možete da se prijavite da... Da se prijave, da, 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 kažem, da se javite na za kurs za šminkanje same. Sada. Da, na šminkaj se sama. Tako, da, tako smo osim. Da, koliko najduže si šminkala neku osobu? Pa što se klasičnih termina tiče ovako kao za zakazivanje, to je možda sat i po. A kada je u pitanju, na primjer, radila sam neko predavanje, pošto sam edukator na jednom online kursu, trajalo je jako dugo zapravo, pa preko 6 sati. Tako da, to su neki radovi koji su dosta detaljni, objašnjavanje, tako da... Možete na imenom profilu da vidite i neke druge radove pored običnog šminkanja, gde verujem da ti treba mnogo više sati, tipa za te... više vremena. Kao kostime, to su crtani kostime, da, po mišljenju. Koliko ti za to treba uglavnom? Pa od 4 do možda čak i 12 sati. Imam rad koji je trajao preko 12 sati, tako da, da. S pauzama ili bez? Pa imam neke male pauze. Mislim, pauzu da popijem nešto, pojedem usput, mada uglavnom kad sednem da šminkam, ja zaboravim na sve i na to da treba da jedem i da piće, tako da... Ti uglavnom voliš i sama da se šminkaš, ja sam to videla te neke kao transformacije. Kako se osjećaš posle pobjede na Balkan Top Staru? Pa iskreno presrećna sam. Cijela ta organizacija je bila jako lepa, jedno jako lepo iskustvo, tako da... Divno. Nije to samo, nije ona samo tu pobjedila, ona je pobjedila na mnogim takmičenjima, tako da... Svaka čast. Da li bi voljeli da vas Canićeva svaki dan šminka profi? Jako bismo volele. Ja bih volela da idem tako na šminkan u grad, kao lutka neka. Ja sam to rekla, ja bih volela da meni Stefan svaki dan pravi vizuru i da me Ivana stalno šminka. To mi je wow. Pom paket. Da. I još samo obrve. I to je to. Sad trenutno ovde pomeraju momci svašta, prave drugačiji... Da. Evo, pošto ja ne mogu da se setim reči, ja sam jako umorna, ne spavam danima. To je izgovor. Napravimo novi setup i sad će Ivana mene da šminka. Snimat će. Pravimo jedan tutorial, tako, ili video, kako god, gdje ćete vidjeti moju transformaciju. Ona će me transformisati. Evo, sad me vidite, pa ćete vidjeti na kraju, ali u suštini sve ćete vidjeti kod Ivane. Na profilu, ili tako? Da. Na Instagramu. Tako da pratite. Upravo komentarišem kako sve zanimljivo, ne snimim za vlog, upravo, presvukla sam se. I birale smo minđuše, nismo znali koje da izaberemo, da li ove. Ovo sam ih ja nazvala ove. Ili ove. Sad moram da ispiram ove prane. Vidite, ovo sam jutro pokušala da ubijem figarom. I nije mi uspjelo. Mene svi pitaju kako mene ove češljici ne čupaju. Ali me to uopšte ne čupaju, mene je lakše sa time. Pa svi skidaju i sve moja drugarica uzme i skinu. Pa ja ne znam kako vam to smeta, meni to boli. Pripremamo se za snimanje. Kako si misla? Kako god, onako klasika. Možeš i da ukrstiš nekem, eto da bude zanimljivo. Sad znači se pokupiti to malo. Je li ovo još vrući? Malo toplo, nema veze, može ste neće. Da, nije strašno. Slobodno. I ako treba, pa mogu ti, mada moraš pereš kosu. Nema veze, svaka ću da perem prije. Da ti malo zaližem ovo. A bolje. Da. Lepše ti izgleda. Da, ako treba. Da, jer meni stalno te virate. Ti si zbog toga mislila upusnicu. Pa da, da skinem ovoga. Ali vidite, baš ne mogu da se pokoga upusnicu. Da skinemo. Skini, ne sviđa mi se. Da se ne vidi. Važno, baš je važno da se ne vide te dlake da vire. Da se bude ovo što.
Treba nam Stefan. Da, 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 da. On bi nas sad... Srednje. Da, on sad se krstio kad vidio što mi radio, kako da me uporio. Šta se to stavljalo na kosu? Ne. Može, kako vi kažete, meni se potpuno sve jedno. Znači, nema nije peš da vam odgovara. Nije. Moraš malo, ali... Možda ovo je malo zrešte. Ok. Možda ovo je malo zrešte. Ovo je malo zrešte. Što se nisam videla? Sad kad se vidiš? Oduševit. Da. Van zone komfora? Da. Ali... Da. Možda. To je to. Ju. Možda da se zgodi. Da pogledamo... Da, da, da. Moje snimanje nije ni za matera, znači... Odvikla sam se. Prošle godine sam bolje snimala. Da, da, da. Ljudi moji, ja ne znam da li vi ste svesni da možete zamisliti koliko je posla. Moram da vam snimim na boljem svetlu, prelepo. Tandem naš. Blago gore. Tako. Blago na stranu negdje. Pa je ti je lepša. Samo naravno. Može. Može. I ovdje da vam pokažem lijepo šminku. Šta kaže? Savršeno. Nekako kaže. Pa, pa, pa. Lepote. Lepote i ja sam savršena. Evo nas na fotkanju, slikaju me. Paparaci, paparaci. Savršeno. Ja moram da vam pokažem ovo, znači Marija mi slika iza Ivana, Nemanja i Nikola, Johnny. Svi slikaju, a ja vas snimam. Stigle smo u kući, sad ćemo da jedemo jer verovali ili ne, od jutra smo jeli samo jedno perče gibanice. Gdje je moj ukus? Da, nadamo se da teta ovo neće da gleda jer nam je 3 ručka ostavila, ali mi bukvalno nismo stigle, ona inače nije tu, na Zlatiboru su svi. Joj. Da, da, sve čisto, sve sređeno, sve lepo. Sad ćemo da ručamo, pa idemo da jedemo, pa da snimamo drugi video, poslije mi dolazi društvo, da pravimo palačinke i da se družimo i mi ćemo isto nešto da snimamo jer se dogovaramo od kad sam došla, a nikako da stignemo. Tako da možda ja budem u 10 videa s ovom šminkom, ali to je samo zato što je ovo sve to snimano isti dan. I vrijedni smo!